Hvala vam što ste došli na tribinu Dveri, gde ćemo mi da kažemo na jedan svoj predizborni program i da čujete jednu drugu reč koju ne možete da čujete danas na masovim medijima, pogotovo na medijima masovnih frekvenci. Ovom prilikom želim da se zahvalim lokalnim medijima, posebno Radio Plusu i Radio Pirot, takođe i televiziji Pirot koji su izašli u susret i dali nam malo medijskog prostora, onoliko li toliko nam zakon daje, što je dovoljno da kažemo neku svoju reč, neku svoj glas, da se čuje nešto što je malo drugačije, što je udara, a što nosi tu istinu o trenutnom stanju, o trenutnom stanju Srbije. Nažalost, nama su mediji u Beogradu veći mediji zatvoreni. Ne želim da ulazim, sad ja lično, a učite naši moji saborci u diskusiju šta je tu problem. Želim samo da kažem da ćemo mi svoju završnu konferenciju koja je bila planirana 9. marta u Beogradu zameniti sa jednom protestnom šetnjom u centru Beograda, da kažemo iskažemo to svoje nezadovoljstvo, to neslaganje, taj revolt prema režimskim medijima i prema režimskom ophođenju prema svim različitim ljudima, mislim, po pitanju razmišljenja i ustrojstva i države. I da ne bih dužio, želim da kažem da ćemo ovde predstaviti dva naša poslanička kandidata iz Pirota, a pored toga imamo gosta sa strane, koji su takođe poslanički kandidati, ali koji dolaze kao članovi upravnog rukovodstva i oni će nam podrobnije možda reći nešto više i o detaljnijoj strukturi našeg programa koji kandidujemo pred vas. Nama izbori idu sledeće nedelje, tačno 16. marta.